Do koje adrese je stigao nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju? Agencija za borbu protiv korupcije u predlogu tog zakona pronašla je 70% manjkavosti, pa se postavlja pitanje kome je on namenjen. Ili preciznije rečeno, u čije džepove bi se slila primjena tog zakona, jer u džepove građana zasigurno ne bi. Kriminalnim stečajevima i koruptivnim zakonom koji to podržava ne ruše se samo srpska preduzeća, ruši se država. Ko izdaje u zakup 900 ležajeva hotela Park u Budvi za 6.000 evra, koliko košta mjesečni zakup jednog kafića, a kome ide provizija? Postoji jedna pesma čiji stihovi govore ovako. Ne bavi se politikom, spavaj, radi, ćuti, jedi. Bora Đorđević, alias Bora Čorba, odavno je pokušao da nam skrene pažnju da se ni na koji način ne mešamo u posao onima koji nam kroje živote kako bismo sačuvali glavu. Prošlo je mnogo godina od nastanka te pesme, ali se suština nije promenila. Promenilo se možda samo to da sada nije toliko problematično izneti sopstveno mišljenje, ali je pitanje koliko to mišljenje i kome vredi. I pravimo li mi društvo Sizifu u pokušaju da doguramo kamen na vrh brda i sačuvamo ovo malo preduzeće u Srbiji koja još nisu pokradena? Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno razotkrivanje. Vaš i moj večerašnji gost, predsjednik Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije, Dobrivoje Petrović. Gospodine Petroviću, dobroveče i vama. Dobroveče. Evo, u prošloj emisiji govorili smo o nacrtu zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju. Da li je Ministarstvo privrede prihvatilo primedbe Saveza udruženja stečajnih upravnika i da li je zapravo nacrt zakona u proceduri usvajanja? Ministarstvo privrede je početkom oktobra prošle godine objavilo nacrt izmena i dopuna zakona o stečaju i raspisalo javnu raspravu u trajanju od samo 15 radnih dana, što je već na samom početku izazvalo određenu sumnju, jer za 15 u dobronamernost celokupnog postupka, jer za 15 radnih dana nije moguće da se pročita takav složen sistemski zakon i da se daju primedbe u cilju poboljšanja nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju. Sumnju je pojačalo to što 30. oktobra u Beogradu nije održana javna rasprava, kako je pisalo u saopštenju, već samo javna prezentacija, te nijedan stečajni upravnik nije dobio reč, nijedan član saveta nije dobio reč, pokušao je član saveta za borbu protiv korupcije da postavi neka pitanja, naravno da je ostao bez odgovora. Ja sam prišao ministru Kneževiću i pitao ga, gospodine ministre, dajte nam minut, dva. Ministar Knežević kaže, pa ne mogu, ja ne vodim sastanak. Pa znam, ali vi ste ministar, kažete im da mi daju reč. Jer nisu hteli da mi daju reč, a prvi sam se javio. Vi kao predsednik Saveza? Kao predsednik Saveza, prvi sam se javio. Međutim, oni su ignorisali to što sam prvi digao ruku. Ministar Knežević ode i pita ih da li žele da mi daju reč. Oni ne žele. Ko to oni? Pa neka radna grupa, tamo je sedela Danijela Vazura, bio je advokat Luka Andrić, bio je Branko Radulović. Danijela Vazura, direktorka Agencije za licenciranje stečajnih upravnika i neki drugi. I naravno, to je bio kraj. Nama je bilo jasno da taj postupak nije bio dobronameran. Kada smo saznali da nisu uključili ni Savet za borbu protiv korupcije, Ministarstvo privrede je moralo dakle da uključi Savet za borbu protiv korupcije u postupak izmene složenog sistemskog zakona o stečaju po akcionom planu za borbu protiv korupcije. Međutim, kada i to nisu, onda je nama bilo potpuno jasno da se da cilj izmena zakona o stečaju nije dobrobit naših građana, nego dobrobit određenih interesnih grupa. A čekajte, ko je onda pisao taj nacrt zakona? Ako kažete da ministarstvo nije uključilo Savez za borbu protiv korupcije, onda znači da ministarstvo nije ni učestvovalo u tom nacrtu zakona ili greši? Ministarstvo je učestvovalo i predsednik radne grupe koju je ministar odredio je bio iz ministarstva privrede. Dobro. I to je bila, da kažemo, šarena radna grupa i solidna radna grupa gde je bilo više sudija, što ja uvek pohvaljujem, bez sudija nema izmena zakona. Ali ko je onda uticao na to da ne bude uključen Savet za borbu protiv korupcije? E, pa to je pitanje na koje treba da odgovori ministar Sertić i ministar Knežević. Zbog čega stručnjaci, zbog čega stečajni upravnik iz redova Saveza udruženja stečajnih upravnika nije učestvovao u radnoj grupi, jer bi kvalitet nacrta izmena i dopuna zakona o stečaju svakako bio bolji da je bio stečajni upravnik u radnoj grupi. Mi ne bismo smetili ništa, nego kao najbolji operativci bismo pomogli da se popravi zakon o stečaju. Dobro, ali kada smo spomenuli Savet za borbu protiv korupcije,
Savet je reagovao na ovaj nacrt zakona, izneo je određene primedbe, pa da podsjetimo gledalce na što su se odnosile te primedbe i konačno da li je vlada, odnosno da li je ministarstvo reagovalo na te primedbe? Pre saveta je reagovao Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije. Mi smo početkom novembra meseca prošle godine dostavili ministarstvu privrede, Savetu za borbu protiv korupcije, premijeru i mnogim državnim institucijama i organima i nevladinim organizacijama i evropskim komisijama dostavili naš predlog unapređenja stečajne oblasti i poboljšanja nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju. I mi smo očekivali neki odgovor. I na sreću, mislim da Ministarstvo privrede i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika ne bi ni odgovorili na naše predloge i na naš dopis, ali na sreću su dobili nalog iz kabineta, pismeni nalog iz kabineta premijera da nam odgovore i tek polovinom januara, znači tek posle 3 meseca, su se umilostivili da nam odgovore. I ja mogu da samo kratko pročitam šta nam je Ministarstvo privrede odgovorilo. Ministarstvo privrede tada umesto ministra Kneževića potpisao je državni sekretar Milun Trivunac, koji je veoma korektno napisao dopis. Veoma korektno. I kaže, povodom vašeg dopisa, broj taj od godine koji ste uputili kabinetu predsjednika vlade u vezi predloga za unapređenje stečajne oblasti, obaveštavam vas da je Ministarstvo privrede isti prosledilo Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika radi dostave pisanog izjašnjenja. To je malo bilo nelogično. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je dopisom 18. januara tek Ministarstvu privrede dostavila pisano izjašnjenje u vezi vaše predstavke koje vam prosleđujemo u prilogu ovog dopisa i vrlo korektno gospodin Milun Trivunac dostavlja nam šta je rekla Agencija za licenciranje stečajnih upravnika koja se obraća Ministarstvu privrede i da ne čitam ceo dopis. Objašnjavaju kad je bila javna rasprava i da je njima upućen dopis od Ministarstva privrede, naš od Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije i kažu da sve primedbe i sugestije koje su dostavljene ovoj agenciji od strane tog ministarstva prosleđene su dalje članovima radne grupe radi analiziranja i donošenja odluke da li su iste osnovane. Ovde moram da se zadržim kratko. Ovde je očigledno sada da Ministarstvo privrede ne vodi taj posao izmene zakona o stečaju, nego Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, jer Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, a ne Ministarstvo privrede, dostavlja članovima radne grupe sve primedbe i predloge za poboljšanje nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju. Tako da su ovde okrenute uloge. Ministarstvo privrede je skretničar i sve prosleđuje Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika i po ovome ministar Knežević se otprilike ne meša u svoj posao, bar u stečajnoj oblasti. A trebalo bi da se više on ovde pita. U konkretnom slučaju, primedbe Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije koje su dostavljene nakon 30. oktobra, takođe smo prosledili radnoj grupi radi upoznavanja. Konačan tekst nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju koji je radna grupa utvrdila, agencija je dana 10. novembra elektronskim putem dostavila to ministarstvu. Dakle, gospodin Milun Trivunac sa Danijelom Vazorom, mene kao predsjednika Saveza, obaveštava da je urađen konačan tekst nacrta 10. novembra. I oni su to pustili u skupštinsku proceduru, međutim, našao se neko, daj Bože da je premijer, koji je zaustavio to i izbacio taj nacrt zakona iz skupštinske procedure. Čekaj, hoćete da kažete znači da on više nije u proceduri usvajanja? Za sada nije, ali ne znamo šta će dalje da bude. I ja sam naravno odmah dostavio Ministarstvu privrede zahtev da nam dostave taj konačan tekst. U njihovom odgovoru vidi se nešto što nije dobro. Gde je tek 6. marta? Više nije državni sekretar, sad je ovlašćeno lice Ljiljana Maksić. Povodom vašeg zahteva za ostvarivanje prava na pristup informacijama javnog značaja, obaveštamo vas da nemamo konačan tekst. Milun Trivunac kaže imaju, Ljiljana Maksić kaže nemaju. I bit će tek onda kada ministarstvo uputi vladi akt na usvajanje i kada ga vlada usvoji, do tada praktično ne postoji konačan tekst. Pa čekajte. Kada vlada usvoji nacrt, nema više primedbi, ide u skupštinsku proceduru. Znači, Ministarstvo privrede ne želi da dobije nikakve primedbe.
Agencija za licenciranje stečajnih upravnika ignoriše bilo kakve primedbe. Da li su članovi radne grupe mogli uopšte da pročitaju za nedelju dana, kad su ovo dobili, 3. ili 5. novembra, a 10. urađen konačan tekst? To znači da naše primedbe na 25 strana, a verovatno i mnoge druge primedbe, ne da nisu uvažene, nego verovatno nisu ni pročitane. Neko je spremio zakon i po hitnom postupku i najkraćoj proceduri hteo da to provuče kroz Skupštinu kao neki reformski, ne znam kakav zakon, kao što su to uradili 2014. godine, reformski zakon, izmene zakona o stečaju, posle 3 meseca ne valja ništa, ajde da menjamo ponovo. Znači, kozmetičke promene, što nije dobro, ovakav sistemski zakon mora da naiđe na široku raspravu u javnosti. Recite mi samo, šta su bile primedbe Saveta za borbu protiv korupcije? Pa najvažnije primedbe Saveta za borbu protiv korupcije u jednom detaljnom, iscrpnom i sadržajnom izveštaju od 29. decembra prošle godine je da se zakon sam od sebe tokom vremena urušio i da privatna svojina nije zaštićena koliko državna svojina, a što garantuje Ustav Republike Srbije član 97, da su svi oblici svojine podjednako zaštićeni, ali u ovom slučaju je i sudska nadležnost u stečaju prevaziđena preko upravnog postupka na taj način što je Agencija za licenciranje kao parasudska institucija, kako kaže Savet za borbu protiv korupcije, se izdigao iznad suda i stečajni sud Agencije za licenciranje kao stečajnom upravniku ne može ništa, jer po zakonu ne može da smeni stečajnog upravnika Agencije za licenciranje stečajnog upravnika, tako da su stečajni postupci ostavljeni na milost i nemilost Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Dobro, gde smo sada što se tiče tog nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju? Nema nikakvog predloga u skupštinskoj proceduri za sada, ali uznemiravajuće je to što je delegacija Evropske unije, proveravajući poglavlje 23 za zahtev i pristup naše zemlje u Evropsku uniju, koje govori o borbi protiv korupcije, dalo snažne preporuke vladi naše zemlje da odblokira borbu protiv korupcije i da više uvažava mišljenje i stavove svog tela Saveta za borbu protiv korupcije. Međutim, ja ne znam kako će to vlada da uradi, jer drži potencijalno žarište korupcije, kako je rekao Savet za borbu protiv korupcije, da je Agencija za licenciranje žarište korupcije. Dakle, sistemski ugrađena korupcija, moguća korupcija u zakonu o stečaju, i vlada na ovaj način sada u svom hodniku, ispred svojih vrata, drži korupciju, a treba da se bori, moguću korupciju, a treba da se bori protiv korupcije. A kolika je, pošto jedna od postavki ove vlade jeste borba protiv korupcije, jedna od postulata njihovog rada, u kojoj meri je prisutna korupcija kada govorimo o tome u stečajnoj oblasti? Pa, da li bismo to mogli negde da izmenimo? Korupcija je u velikoj mogućnosti prisutna i Savet za borbu protiv korupcije kaže da postojanjem Agencije za licenciranje postoji mogućnost korupcije ogromnih razmera. Tako je rekao Savet za borbu protiv korupcije. Dakle, postoji ogromna mogućnost za korupciju u stečajnim postupcima koje naročito vodi kao stečajni upravnik Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Dobro, govorit ćemo kasnije o tim korupcijama mogućim. Javljali su se gledalci, moram to da vas zamolim pre svega ovde ovako na početku emisije, zamolili su, tražili su od nas da još jednom objasnimo ulogu države, prekomernu ulogu države u stečajnim postupcima i položaj radnika u stečaju. Hoćete, molim vas, zarad gledalaca da pojasnite još jednom. To je još jedan stav Saveta za borbu protiv korupcije, da je u stečajnoj oblasti i stečajnom zakonodavstvu izražena prekomerna uloga države. To je savet takođe ustanovio. To je i Savez Udruženja stečajnih upravnika Srbije prvo, a potom i Savet za borbu protiv korupcije. Ustanovio. To tvrde, jer smo to ustanovili, to se iz dana u dan vidi sve više i više. Pa evo da kažemo šta podrazumeva prekomerna uloga države u stečajnim postupcima.
Ministarstvo privrede po zakonu o privatizaciji pokreće stečaj radi okončanja privatizacije kao državni organ. Sledeći državni organ, stečajni sud, otvara stečajni postupak ukoliko se utvrdi stečajni razlog, ali se, naravno, nad državnom imovinom. Kada je u pitanju stečajni postupak nad državnom imovinom, javnom svojinom, onda se po sili zakona, zakon o stečaju i zakon o Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, postavlja stečajni upravnik Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Nad čijim radom vrši nadzor Ministarstvo privrede. I to je jedan zatvoreni krug. Prijavljivanje potraživanja u stečajnim postupcima gde je država vlasnik imovine vrši državni pravobranilac nad čijim radom nadzor vrši Ministarstvo pravde. Predujam za otvaranje stečajnih postupaka u takvim slučajevima, dakle kada Poreska uprava i Fond za razvoj kao opet državni organi, kada traže zahtevom pokretanje stečajnog postupka, uplaćuje ko? Agencija za licenciranje stečajnih upravnika kao državni organ i kao budući stečajni upravnik upravo u tom stečajnom postupku gde su uplatili predujam i gde su omogućili da se otvori stečajni postupak da bi Agencija za licenciranje stečajnih upravnika dobila milione i milijarde eura državnog kapitala u svoje ruke da bude stečajni upravnik. To je ogromna mogućnost za korupciju, to je klasičan sukob i težak sukob interesa. I to je takva koncentracija funkcija i takva koncentracija moći koja neće moći ovako dugo da opstane. O kojoj količini novca govorimo mi sad kad pričamo? Pa u stečajnim postupcima ima podosta milijardi eura. Znači, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika kontroliše tokove od možda 3, 4, 5 milijardi eura. Možda i mnogo više, ali ja nisam našao nikakav podatak za sad u vezi toga. A kako se finansira agencija? Gde završava prihod Agencije za licenciranje stečajnih upravnika? Pa Agencija za licenciranje stečajnih upravnika se, nažalost, ne finansira onako kako je to propisao zakon o javnim agencijama. Dakle, treba iz budžeta Republike Srbije, koja je i osnivač, Vlada Republike Srbije je osnovala Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika i treba, naravno, da se finansira iz budžeta. Međutim, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika se finansira preko neke tarife koje su sami doneli, a odobrio Upravni odbor Agencije za licenciranje. I godišnje imaju prihod iz stečajnih postupaka po otprilike preko 2 miliona eura. Imaju priličan problem kako da potroše pare i prošle i pretprošle godine su u budžet, kada su trošili nemilice i nisu mogli sve da potroše, ostalo je preko 200.000 eura koje su opet uplatili u budžet. Uplatili su u budžet, vratili državi. Finansiraju se iz stečajnih postupaka. Iz para poverilaca, iz para radnika, iz para drugih poverilaca i iz para opet države. Na koji način se uzima novac od radnika i poverilaca? Evo, upravo na taj način, preko te tarife. Jer recimo na svaku prodaju imovine u stečajnom postupku Agencija za licenciranje uzima do 1,5 miliona dinara od svake prodaje. Bilo šta prodate u stečajnom postupku, date u zakup, bilo kakav prihod, neka date i oročite finansijska sredstva, oročite novac u banci, steknete neku kamatu, deo kamate ide Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. A to su sve pare radnika i poverilaca. Iz tih para treba da se namire radnici i poverioci. I zbog toga onda drugi deo vašeg pitanja je kakva je uloga radnika u stečajnim postupcima. Radnici su veoma obespravljeni u stečajnom postupku jer ne mogu da naplate svoje zaostale zarade, a radili su godinama u nekoj fabrici. Recimo, jedan radnik radi u fabrici 15-20 godina. Svoju egzistenciju je vezao za tu fabriku, svoj ceo život i svoje porodice. Naravno da je radnik emotivno vezan za fabriku i ne pada mu na pamet da tuži svoju firmu, pa čak i da mu nisu isplatili zaostale zarade i za godinu dana, a to podrazumeva i doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, što je takođe radnicima veoma značajno, a što drugi poverioci nemaju. Radnici su u nepovoljnijem položaju od bilo kog drugog poverioca u stečajnom postupku. Dobro. I može da se desi čak i da tuži radnik.
I dobije pravosnažnu sudsku presudu. Zamislite kakav stres radniku da tuži svoju firmu i da kad dođe do pravosnažne sudske presude, ukoliko se umeđu vremenu otvori stečajni postupak nad tom firmom, to njemu ne važi ništa, on mora iz početka da prijavi svoje potraživanje za zaostale zarade, za jednu, drugu, treću, petu godinu, zavisi koliko, za neuplaćene doprinose za penziono i invalidsko osiguranje. I pošto obično direktori vlasnici pred otvaranje stečaja rasprodaju neki deo imovine, pošto ima hipotekarnih poverilaca, banke i druge finansijske organizacije kada daju kredite preduzećima, naravno stave hipoteku nad najvrednijom imovinom kao normalno obezbeđenje svojih potraživanja, onda se prvo i namire hipotekarni, odnosno razlučni poverioci. I za radnike ne ostane mnogo. Namire su u nekom malom delu i sad radnici bi možda i prežalili svoje plate, ali ne mogu da prežale doprinose za penziono i invalidsko osiguranje, jer ne mogu da odu u penziju. Ali ima li načina, postoji li način da se to reši? Pa to je jednostavan način, da država poveže radni staž. U ovom slučaju, država ne želi da poveže radni staž radnicima. A znate koliko porodica u Srbiji na direktno ili indirektan način učestvuju u stečajnim postupcima? Koliko? Pa maltene da nema porodice u Srbiji koja nije na direktan ili indirektan način pogođena stečajnim postupkom ili dobio radnik ili neko njegov iz porodice i familije otkaz i ne može da ode u penziju. Jeste li sigurni u to što govorite? Pa evo, uzmite podatak koliko ima stečajnih postupaka i lako može u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika da se proveri koliko je dobijeno otkaza u Srbiji za poslednje godine, dve, tri. Koliko je radnika na ulici sada? A gde ta agencija sad, da se vratimo... A u isto vreme, država ne povezuje radni staž radnicima, a Agencija za licenciranje pare radnika iz stečaja prosleđuje u budžet državi. E, upravo sam to hteo da vas pitam sada. Na koji način oni potroše taj novac? Agencija za licenciranje stečajnih upravnika? Rekli ste, od 2 miliona im je bio prihod, 200.000 su stavili u budžet, gde su potrošili 1.800.000, na šta? Po 200 i nešto hiljada eura daju samo na zakup poslovnih prostorija, pa daju za disciplinske komisije, za upravne odbore, za pitaj Boga seminare, putovanja po svetu, direktorke svih redom imaju ko zna koliko supervizora, dva vozača, tri savjetnika, četiri zamenika direktora, pet pomoćnika, šest službi, bilo 30 radnika, sad 120. I to baš nije ispunjeno predizborno obećanje ove vlasti. 90 ljudi je zaposleno među vremenom, jel? Jeste. Znači, umesto da se bespotrebna i štetna agencija ukine, ona je od 30 radnika došla na 120 radnika. E sad, kada govorimo o problemima radnika, kako je stečajna oblast rešena, ajde da govorimo i o rešenjima. Rekli ste da bi država trebalo da poveže radni staž. Dešavalo se da je država u nekim prethodnim slučajevima i povezivala neki radni staž, ali suštinsko rešenje, kako je stečajna oblast rešena u nekim drugim zemljama? Evo da ne idemo daleko, ajmo u zemljama u okruženju. Da li oni imaju, vi nemate komoru, je li tako? Još uvek nemate komoru ili se varam kao stečajni upravnici? Nažalost, pravosudna profesija, stečajni upravnik, nema svoju komoru koja će da unapređuje, štiti, usavršava i razvija profesiju koja će da nagrađuje dobre stečajne upravnike i da kažnjava loše stečajne upravnike. Ali najviše da štiti profesiju. Sad ih nagrađuje i kažnjava Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Upravo tako. A ko vas štiti? Pošto kažete da treba i da vas štiti. Pa kao sami sebe štitimo, ali zakonski mi nemamo neka velika ovlašćenja. Nemamo skoro nikakva ovlašćenja. Eto, naš glas se ne čuje u dovoljnoj meri. Da kažem gledalcima, kako je rešeno to u okolnim zemljama? Pa evo, ja sam išao na seminare u skoro sve okolne zemlje. Pozivali su me predsednici komora stečajnih upravnika Republike Srpske i upoznao sam, znači, i u Crnoj Gori, i u Makedoniji. U Makedoniji je to mnogo dobro rešeno, još pre 10 godina. I u Sloveniji, rekao sam, i Hrvatskoj. I sarađujem sa svima njima i oni jednostavno, kad se sretnemo i kad im ja kažem da mi imamo Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika, oni ljudi su neverici. Pa mi postave 100 pitanja kako to funkcioniše, kako to radi, jer svi oni imaju svoju komoru. Komora ima disciplinsku komisiju, sud časti i za čas posla oduzme nekom stečajnom upravniku koji je uprljao profesiju, oduzme licencu za rad, a ne Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Kako stečajni upravnici dobijaju stečajne postupke? Kako dobijaju... Ako dozvolite, kod ovog što ste me pitali, ja bih samo još rekao da uporedim sa advokatskom komorom.
ako dozvoljavate. Dobro. Svaka druga pravosudna profesija, osim stečajnih upravnika, ima svoju komoru. Advokati imaju svoju komoru, javni beležnici imaju svoju komoru, izvršitelji imaju svoju komoru i to je najnormalnije. Kada je država rešila da napravi novu profesiju javnih beležnika, što je osnovano i što treba, ali ne treba što je napravljena bogataška profesija javnih beležnika koji sede u kancelarijama, ne idu na teren i uzimaju tolike takse da se obogate za pola godine. Dobro, to nam sad nije tema. Dobro, ali želim da kažem kako radi advokatska komora. Advokatska profesija je jedna izuzetna, profesionalna, izuzetno važna profesija jer pruža pravnu pomoć našim građanima, pruža pravnu pomoć državi, institucijama i čuva stabilnost pravnog sistema. Kada je država htela da oduzme deo posla i ovlašćenja advokatima i da prenese javnim beležnicima, advokati su štrajkovali 4 meseca. Imali su svoju komoru. Komora je odlučila bit će štrajka do ispunjenja naših zahteva. Samo nekoliko advokata nisu hteli da poslušaju. Komora ih izbaci. Nisu više advokati. Rešena stvar. Dobra, kako i uspeli su svojim zahtevima. Ja im se divim i svaka im čast. Kako bi to u vašem slučaju da izgledalo kada biste vi imali komoru? Da li biste vi štrajkovali? Ili... Ne bismo. Mi ne bismo imali zašto da štrajkujemo. Mi bismo samo uticali da se donesu pozitivne promene. Vidimo da Savet za borbu protiv korupcije želi pozitivne promene. Želimo mi, žele građani, priključili bi se i druge institucije. Ne bi interesne grupe donosile zakon o stečaju, nego bi donosila država na dobrobit svih građana i uključila bi najveće stručnjake iz te oblasti. Dobro, ko bi onda stečajnim upravnicima dodeljivao stečajne postupke? Sud i dalje, kao što i sada dodeljuje stečajnim upravnicima u privatnim stečajima, ali u stečajima gde je državna, odnosno javna svojina, imovina, daje se Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. Nema drugog, nema zamene. Kad sud imenuje Agenciju za licenciranje, to je kraj. Do kraja stečaja Agencija za licenciranje bilo kako da radi. Dobro, a u slučaju da Agencija za licenciranje ne postoji, nego postoji vaša komora, ko bi onda dodeljivao, da li bi sud onda dodeljivao i državne? Naravno sud. Komora je samo tu da štiti interese stečajnih upravnika. Komora nema nikakvog dodira sa određivanjem stečajnog upravnika, nema nikakav dodir sa parama, sa finansijama, samo je tu da štiti struku, da unapređuje, da pravi seminare, da izdaje knjige, da poziva stručnjake, da edukuje stečajne upravnike i da učestvuje u javnom životu što se tiče stečajne oblasti. Da, hoćete da kažete da vi sad kao komora ne biste imali dodirnih tačaka sa onim milijardama evra o kojima smo pričali malo pre? Nikako, nego pojedini stečajni upravnici ili već, da li bi to bio jedan stečajni upravnik ili ja sam recimo zagovarao jednu ideju da velike sisteme državne ne može da vodi jedan stečajni upravnik, nego mora da ima ortačko društvo sa 5 licenciranih stečajnih upravnika koji će odgovarati ličnom imovinom. Gde je 5-6 licenciranih stečajnih upravnika sa timom stručnjaka u stečaju, to je mnogo bolje nego Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. A komora nikakvog dodira ne bi imala sa parama. Dobro, a govorili smo i o neravnomernoj raspoređenosti tih stečajnih postupaka. Da li se tu nešto promenilo od naše prethodne emisije ili i dalje pojedini upravnici imaju 10, a pojedini ni jedan stečajni postupak? Pa znate, u prethodnom periodu je načinjen niz propusta, pa je sad teško to da u kratkom vremenu se sve ispravi. Tu ne znam koliko će dobro da bude sadašnjem predsedniku Privrednog suda u Beogradu da ga ja pohvalim. Možda bolje da nisam. Ali vidim da zavodi određeni red. I svaka mu čast na tome. Za to potrebna je određena hrabrost. Ali moram da kažem, svaki onaj stečajni upravnik koji ima recimo 10 stečajnih postupaka kapitalnih, ne treba da uzme 11. Jer ima kolega koji nemaju ni jedan ili jedan. Ja ne razumem tu gramzivost. Čekajte, ili ima, sad, izvinite, da li ima nekoga ko će da odbije kapitalni stečaj ako mu neko ponudi, znači agencija dođe i kaže, ok, vi imate 9 ili 10 stečajnih, ali ste dobar stečajni upravnik i evo vam i 10. Da li će neko da odbije iz vaše branše 10 ili 11 stečaj? Pa niste me iznenadili, moram da kažem, jer evo setio sam se jednog primjera. Naš uvaženi kolega iz Novog Sada, izuzetna ličnost i stečajni upravnik Ninoslav Šimić.
je u jednom trenutku imao, mislim, 7-8 stečajnih postupaka, više vrednih, i dobije metodom slučajnog odabira još jedan kapitalni stečaj. Kolega Ninoslav Šimić, verovali neko ili ne, je vratio sudu sa obrazloženjem da ne želi da uzme, recimo, 9, ali nisam siguran da li je 9, 8 ili 10, jer mu je bilo poznato da nekoliko kolega iz Novog Sada ili nemaju ni jedan ili imaju 1-2. To je za svako poštovanje i respekt da postoji takva ličnost. A kada je to bilo, gospodine Petrović? Kada je to bilo? Pre godinu dve. Znači, postojala je agencija za... To je za svako poštovanje i čestitanje. I to je pravi primjer kako svaki stečajni upravnik treba da reaguje, a ne da neko ko položi, i to je stari, kad kažem stari stečajni upravnik, ne po godinama, nego po znanju, iskustvu, stekao licenciju još 2005. godine. Postojala je agencija za licenciranje stečajnih upravnika u vreme kada je on to odbio? Kako da nije, agencija postoji od 2005. godine, ovo je bilo pre godinu, dve, ajde da kažem možda i tri. Dobro, zato što ste rekli da je metodom slučajnog odabira dobio još jedan stečaj. Znači, ima i stečajeva koje agencija ne dobija? Pa takav je neki algoritam koji nije dobar, ali mi to ne možemo u ovom trenutku da promenimo. Događaju se čudne stvari i meni nije jasno kako neki stečajni upravnik, da ne navodim imena i primere, ima recimo 12 stečajnih postupaka, od toga većina kapitalni. Šta znači kapitalni stečaj? Pa sa velikom imovinom, gde ima šansu da dobije veliku nagradu. Otprilike? Ako dobro radi. Koja bi to mogla da bude? Pa nema tu otprilike. To je po pravilniku, može da bude i malo i mnogo, pa šta je malo i mnogo, to je opet pitanje, tako da ne mogu da u ovom trenutku odgovorim, jer svaki slučaj je slučaj za sebe i trebalo bi u svakom konkretnom slučaju ukazati da li je... I nema malo i mnogo, nego je po zakonu. To je taman toliko koliko je propisao zakonodavac. A druga je stvar, kome je malo, kome je mnogo. Dobro, spomenuli ste iskusne stečajne upravnike, kao što je gospodin kojeg ste malo pre imenovali. A postoji li, ili se varam, postoji li stečajni upravnici koji rade, koji imaju licencu 2 godine, a imaju po 10 kapitalnih stečaja? A naravno, to sam hteo i da kažem. Znači, nije mi jasno da neko ko je položio pre godinu dve, da ne kažem i tri, ali dve, ima već preko 10 kapitalnih stečajeva, recimo 12, i grabi da uzme 13. Pa gde mu je čas, gde mu je obraz? Znate li šta je naš svetac Nikolaj Velimirović rekao, ko je obrazovan čovjek? Onaj koji ima obraz. Znači, badava je nekome da završi 2 ili 3 fakultete i da ima magistrate i magistrature i doktorate. Ako nema obraza, nije obrazovan. Dakle, ima 12 stečajeva i grabi se da uzme 13. A veliki broj kolega i koleginica stečajnih upravnika u Srbiji ima 1 ili 1 ili 2. Sa možda malte ne bez imovine. A koji kontroliš, gospodine Petroviću? Ko vrši nadzor na stečajnim upravnicima? Pa svako drugo vaše pitanje, odgovor je i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Vrši nadzor nad radom stečajnih upravnika, obavlja regulatorne poslove, ali je ujedno i stečajni upravnik u stečajnim postupcima. I zamislite, stečajni upravnik Agencije za licenciranje stečajnih upravnika vrši nadzor nad radom svih drugih stečajnih upravnika. Zar to nije sukob interesa i to klasično? Kadija te tuži, kadija ti sudi. Bravo. Kadija te tuži, kadija ti sudi. A naročito što se tiče disciplinskih postupaka. Njihovih, tu je kadija te tuži, kadija ti sudi. A disciplinska odgovornost, ako se ne varam, ne zastareva što se tiče stečajnih upravnika? Pa mi smo to već rekli. Neverovatno je da u ovoj zemlji disciplinska odgovornost stečajnih upravnika ne zastareva. I umjesto da se ta materija uredi analogno zakonu o opštem upravnom postupku, zakonu o državnim službenicima, zakonu o prekršajima i da se oroči zastarevanje disciplinskog postupka protiv stečajnog upravnika, toga nema, mi apelujemo to svake godine. Može da se desi slučaj da stečajni upravnik, ja sam rekao, ne daj Bože, izvrši neko krivično delo i da mu to krivično delo umeđu vremenu zastari i da nema nikakvih sankcija ni posledica, ali disciplinski postupak kod agencije licencirane neće nikad do penzije. Dobro, jeste li informisani? Tako da, izvinjavam se, agencija za licenciranje ne postoji nigde u svetu, samo u državi Srbiji, i vreme je da to dođe do nekih promjena.
Moram da vas pitam, jeste li informisani, ima li pomaka u istrazi oko identifikacije napadača na stečajnu upravnicu Slavicu Spasić? Pa ja nemam takvih informacija i ne treba ni da imam, jer postupak vode nadležni državni organi, tužilaštvo i MUP i vrše određene radnje. Kada budu identifikovali napadača na našu koleginicu Slavicu Spasić, to će da bude sigurno objavljeno, ali ono što je zanimljivije od toga ko je napadač je nalogodavac tog dela. A imate li podatke o tome? Pa nema nikakve podatke o tome, ali mene je uznemirilo, da tako kažem, jedno saopštenje Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, ako dozvolite da ga pročitam. Saopštenje je od 14. novembra 2016. godine, gde je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika na čelu sa direktorkom Danijelom Vazurom. To je mnogo važno i to mora da se potencira uvek. Nije važno što je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, važno da je direktorka Danijela Vazura. Oštro osuđuje napad na stečajnu upravnicu Slavicu Spasić, koji se dogodio 12. novembra 2016. godine ispred njenog stana. Napominjemo da je Slavica Spasić licencirani stečajni upravnik i da je angažovana od strane ALSU, Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, kao poverenik u stečajnom postupku koji se vodi nad preduzećem General Export Beograd, Genex. Zamislite, molim vas, Danijela Vazura saopštava javnosti da osuđuje napad na Slavicu Spasić, stečajnog upravnika, koja je angažovana s njene strane od Agencije za licenciranje stečajnih upravnika kao poverenik u stečajnom postupku koji se vodi nad preduzećem Genex Beograd. I posle mesec dana Danijela Vazura uzme taj stečaj Slavici Spasić. To je vrhunac nepoštenja i licemerija po meni. Pa dalje kaže, još gore, smatramo da je nedopustivo da stečajne upravnike napadaju jer je neko nezadovoljan tokom stečajnog postupka. Mene je to uznemirilo. Očigledno je da Danijela Vazura zna ko je napadač. Oni znaju zbog čega je napad bio. Ako znaju motiv napada, onda znaju i ko je napadač. Evo još jednom da pročitamo. Smatramo da je nedopustivo da stečajne upravnike napadaju jer je neko nezadovoljan tokom stečajnog postupka. Dakle, iz ovoga svako polunormalan može da zaključi... Možda je Slavica Spasić to izjavila, odnosno rekla da su je zbog toga napali. Ili na osnovu čega su oni to zaključili? Slavica Spasić nije davala nikakve izjave, pa Danijela Vazura to nije mogla da sazna od Slavice Spasić, nego je kao svoju izjavu dala da je nedopustivo da stečajne upravnike napadaju jer je neko nezadovoljan tokom stečajnog postupka. Dakle, Danijela Vazura zna koji je motiv tog napada, a kad znate koji je motiv, verovatno znate i ko je napadač. Pa ja predlažem tužilaštvu i MUP-u da pozovu Danijelu Vazuru na poligrafsko ispitivanje i vrlo lako će se saznati da li ona zna ko je napadač. Ako nije, nije. Ako je terao da da ovakvu izjavu. I apelujemo na nadležne organe da se krivac za napad pronađe i sankcioniše u skladu sa zakonom. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika će nastaviti da ulaže sve napore da se podigne ugled stečajnih upravnika kao i samog stečajnog postupka kao procesa regulisanog zakona o stečaju. Da mi nije od ove rečenice muka, slatko bih se nasmejao. Agencija za licenciranje će nastaviti da ulaže napore da se podigne ugled stečajnih upravnika. A Agencija za licenciranje je srozala ugled stečajnih upravnika i stečajnih postupaka i cela javnost vidi da tu ima malverzacija u stečajnim postupcima kad je Agencija za licenciranje stečajni upravnik. I da Agencija za licenciranje ima ugrađen sukob interesa i da se tu vrti više milijardi eura državne imovine, a da se deo sliva u privatne džepove. I sada će Agencija za licenciranje da podigne ugled stečajnim upravnicima. A ona ga iz dana u dan sve više srozava i snižava. Kada ste spomenuli malverzacije, u prethodnom periodu bavili smo se, obelodanili smo malverzacije u preduzeću BIP. Ima li nekih novih informacija vezano za BIP? Pa uvek ima. Radnici ne miruju, zovu sa svih strana, traže podatke, zovu i mene da mi pričaju šta, gde, kako, pošalju mailom po neki dokumenat. I šta ste saznali? Ono što pošalju, verujte da je stvarno neverovatno. Radnici su tražili od Ministarstva privrede da Ministarstvo privrede
pošto je to javna dokumentacija, dostavi sve ugovore o angažovanjima gospodina Aleksandra Tomića u Ministarstvu privrede i u prethodnoj emisiji smo pominjali sve ugovore o delu i one smešne poslove koje je kao radio u Ministarstvu privrede. Radnici su sada tražili sve izveštaje koje je gospodin Aleksandar Tomić uradio. Koji je u to vreme bio? Koji je u to vreme bio u Ministarstvu privrede i koji je, kako sada Ministarstvo privrede navodi, plaćan svakog meseca 100 i nešto hiljada dinara. Svakog meseca 100 i nešto hiljada dinara. Evo ga spisak po mesecima za sve ono vreme koje je radio. Isplaćeno mu 97 i toliko, 107, 107, većina 107, negde 69, 121 i tako dalje. A zašto mu isplaćeno, gospodine Petrović? Šta je radio za taj novac? Problem je u tome što se ne zna šta je radio. Ne zna se šta je radio. Iz Ministarstva privrede je stigao odgovor da gospodin Aleksandar Tomić nije nikada napravio ni jedan jedini izveštaj o svom radu, a radio toliko vremena, ali ga je opravdao bivši ministar privrede Željko Sertić, koji je dao preko 20 izjava, kratkih u dva ili tri reda, čitam samo jednu. Ovim izjavljam da je Aleksandar Tomić u periodu, nije bitno kom, mesečni nivo uvek, u potpunosti izvršio poslove shodno ugovoru o obavljanju privremenih i povremenih poslova, broj taj, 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 taj. Potpisao kao gospodin ministar Sertić, nema pečata, nema delovodnog broja, piše interno, ko zna kad je to i pravljeno. Znači, potpuno van pravilnika u kancelarijskom poslovanju. Koje poslove je Aleksandar Tomić radio za Ministarstvo privrede i gospodina Željka Sertića? Ne zna se. Javnost to ne može da sazna. Ako to nije javni podatak, onda je jedino normalno da se zaključi da je gospodin Aleksandar Tomić u Ministarstvu privrede za ove velike pare koje je primio, za gospodina Željka Sertića obavljao tajne, da ne kažem prljave poslove. A verovatno da mu je, a najverovatnije, pošto je obavljao istovremeno dva posla u Ministarstvu privrede gde je primio ovolike pare, bio je ni manje ni više nego generalni direktor BIP-a, i sve je učinio, očigledno, da bi pod u steči. Nije uradio ništa. Mislite da su to ti prvi poslovi o kojima pričate? To ja, ovako bi se reklo, tako tvrde radnici, treba proveriti. A da li je pokušana reorganizacija BIP-a? Naravno da nije. Gospodin Aleksandar Tomić imao lepu priliku da napravi unapred pripremljeni plan reorganizacije. Zbog čega? Zbog toga što je firma BIP, što se tiče vrednosti imovine, u velikoj prednosti u odnosu na obaveze BIP-a. Duplo veća je visina vrednosti imovine nego obaveze BIP-a. I veoma lako je kroz proces proizvodnje, kroz nastavak procesa proizvodnje, samo sa dobrim upravljanjem, a ne kao prethodni direktori što su radili pa su upropastili BIP, pa su smenjivani jedan, drugi, treći, peti, da napravi prihoda taman toliko da otplati poverioce i radnici BIP-a ne bi bili danas na ulici. I znamo da je određena interesna grupa sve učinila da otera BIP u stečaj. I, nažalost, uspela je. Ali, kada neka firma ode u stečaj i kada stečajni sudija donese pravosnažno rešenje o bankrotstvu, to je upravo nalog stečajnom upravniku da hitno započne prodaju imovine stečajnog dužnika i namiri poverioce zbog kojih se i vodi stečajni postupak. A gde je sada BIP? To je duh zakona o stečaju. Dobro, a tako se radi u 95 ili 9% slučajeva. Tako treba da se radi u Srbiji. A da li je to slučaj sa BIP-om? Gde se sada BIP nalazi? Naravno da nije. Kada je BIP otišao u stečaj, odmah je nastavljena proizvodnja sa malo manjim brojem radnika. Ali je nastavljena proizvodnja. Što je odmah i laiku i svakom običnom čoveku i građaninu jasno da BIP onda nije ni morao da ode u stečaj kad je imao toliku imovinu. Iz nastavka proizvodnje mogu da se finansiraju obaveze, ali radnici ne bi dobili otkaze. Ne bi došlo do bankrotstva. Zašto Agencija za licenciranje, kao stečajni upravnik BIP-a u stečajnom postupku nad BIP-om, nije uradila plan reorganizacije? Svi elementi su postojali da Agencija za licenciranje kao stečajni upravnik napravi plan reorganizacije. Pa njihov poverenik tamo da ga ne imenujem, koji meni pisao mail neki kako je on profesionalan, stručan i ne znam šta, evo njega pitam javno što on kao poverenik nije uradio plan reorganizacije kad je tako stručan i moralan i pametan. A koja je bila krajnja namera da se uvede BIP u stečaj, zbog čega? Šta? Pa znate šta?
Nema sada više drugog zaključka. Da se državna imovina preliva u privatne džepove. Na koji način? Na svakojaki način. Na 300.000 načina. Recimo, izdavanjem u zakup. S kim je napravljen ugovor o izdavanju u zakup pre otvaranja stečaja? Čekajte, je li sad BIP u zakupu nečim? Evo, upravo pre neki dan je izdat u zakup. Kome? Izdat je licu makedonske nacionalnosti, ne znam nime prezime, nije bitno, ali onoj firmi sa kojom je napravljen ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji i kojoj je trebalo da bude izdat u zakup i pre otvaranja stečaja. Znači, oni su još tad. Znači, ista ta firma je dobila... Rešili da daju jednom u zakup i može da se preokrene svet, taj će da dobije u zakup, a to je priprema da kupi firmu jeftino. Onu zemlju pored autoputa na ulazu u Beograd. Postrojenja, zalihe, sve. To će, ja vam tvrdim, da bude prodato po nekoj smešnoj ceni. To se sve pravi da dođe do toga. Sve se to polako namešta kockice. 5-6 oglasa za godinu dana. Rešenje o bankrotstvu, pravosnažno rešenje o bankrotstvu bilo je marta prošle godine. Znači, posle godinu i nešto dana stečajni upravnik Agencije za licenciranje stečajnih upravnika nije pokrenula prodaju imovine, a morala je u aprilu prošle godine. Već je dala 5-6 oglasa za zakup, za izdavanje u zakup. Menjala je oglas tako da nekako napravi za ovo lice, ovu grupu koju su sad izdali u zakup. Odbor poverilaca se na jednom sastanku usprotivio tome i glasao 3-2 da se ne menjaju uslovi iz oglasa. Promenjeni su i na kraju ta je firma pošto poto da se prevrne svet naopako, morala to da dobije u zakup. Pa čekajte, ali kako je moguće da neko za to ne odgovara? Znači, neko ko ne poštuje zakon, sami ste objasnili ste malo pre šta to pretpostavlja, znači kad je firma u stečaju, neko ne poštuje zakon, ali niko za to ne odgovara. To je neverovatno. Znači, prosto je... Pa ja se nadam da tužilaštvo vodi određene postupke, da ispituje određene stvari. Nemoguće je da vi o tome pričate pola godine, po neku reč ja i još po neko, a da niko ništa ne pokreće nikakav postupak za ispitivanje veoma ozbiljnih indikativnih navoda. Veoma osnovane sumnje da su tu izvršeno niz krivičnih dela od određene interesne grupe koja je pominjena već pola godine. Da bi došlo do ovoga do čega se danas došlo, da bi Agencija za licenciranje stavila svoju ruku na vrednu imovinu BIP-a i da radi u stečaju onako kako ne kaže zakon o stečaju, da izdaje u zakup umjesto da prodaje imovinu. Postupak je da se pripremi prodaja da bi se prodalo određenom licu. To mora da se malo prođe vremena, da se to namesti, sredi, sve kako treba. Došlo je do smena i otkaza umeđu vremenu. Isterali su veći broj ljudi koji nisu hteli da učestvuju u tome. Ministar Sertić je smenio gospodina Ljubu Šubaru, bio je direktor Agencije za privatizaciju. U ruke mi je došao jedan... Čovek je našao strateškog partnera, neku firmu američku da kupi BIP i da BIP nastavi da živi, da radi, da radnici ne odu na ulicu. Radnici su sada na ulici. Prijavili su neka potraživanja. Pa šta i da naplate ta potraživanja? I doprinose. Na ulici su i dalje. Zašto radnici ne podnesu krivičnu prijavu? Podneli su, pitaj Boga, koliko krivičnih prijava do sada. Mnogo krivičnih prijava su podneli. I to je u proceduri u kojoj, to neka kažu nadležni državni organi. I to nije bila jedina smena. U samoj firmi je došlo do nekoliko otkaza ljudi koji nisu hteli da učestvuju u tome. Zastupnik kapitala koga je postavila Agencija za privatizaciju, gospodin Slobodan Macura, je podneo ostavku i napisao da ne želi da gleda kako firma propada, a da generalni direktor i ministarstvo privrede ne žele da učine ništa da spasu firmu. Ali istovremeno i pre toga, izvinjavam se što vas prekidam, finansijski direktor Lukić podneo ostavku na mesto finansijskog direktora. To nisu male funkcije. Ne može čovjek više da gleda. Na kraju će da ispadne da je učestvovao u tome. Dobro, da ne bude da samo pričamo o BIP-u i o malverzacijama u tom preduzeću, spominjali smo ga i ranije kroz emisiju. Objavili smo i malverzaciju u vezi izdavanja u mesečni zakup hotela Park u Budvi sa 900 ležajeva za samo 6.000 evra. Vi ste komentarisali to u Kuriru, doneli ste taj dnevni list. O čemu se tu radi? Ajmo da upoznamo gledalce. Pa mogu da vam kažem da malte ne verujem. Malte ne da ne mogu da verujem u sve te informacije koje su objavljene.
Jer ako to bude tačno, ja onda nisam u svom radnom veku možda video tek nekoliko većih kriminala i malverzacija. Znači, to je meni neverovatan podatak da neko toliko otvoreno, obično to bude prikriveno, teško dokazivo, pa tužilaštvo ima probleme, pa forenzičari, pa sudski veštaci, pa to sve treba da se dokaže, pa svedoci, pa advokati, pa to traje godinama. Ali ovo je toliko otvorena pljačka državne imovine da je to prosto neverovatno. Evo, objavljeno je u medijima, kaže ovako. Vredna imovina koju srpska državna firma EPS Turs ima u Crnoj Gori izdata je po bagatelnoj ceni, a zatim je to preduzeće nedavno oterano u stečaj po oprobanom sistemu koji za sada pali. Određeni ljudi mogli da nastave s malverzacijama. EPS Turs naime u svom vlasništvu u Budvi i to na izuzetno atraktivnoj lokaciji, a u Budvi je sve atraktivna lokacija, posuda je hotel park koji se sastoji iz centralnih hotelske zgrade i bungalov apartmana sa ukupno ni manje ni više nego 900 ležajeva. Međutim, pre samog otvaranja stečaja, ovo preduzeće je potpisalo ugovor sa turističkom agencijom iz Beograda, koje je sve nabrano i iznajmljeno po ceni od samo 6.000 eura, što je daleko ispod stvarne cene, jer prosječan kafić u Budvi tokom sezone iznajmljuje se za 6.000 eura. I nakon što je preduzeće otišlo u stečaj, za stečajnog upravnika postavljen je Miloš Borovčanin, koji je odmah procenio da je ovakav ugovor o zakupu štetan, svaka mu čast, te nije želeo da potpisuje takve papire, zbog čega je ubrzo smenjen. I to po nalogu direktorke ALSU Danijele Vazure. Pa, naravno. Vazura zatim na to mesto postavlja svog čoveka, prilično neiskusnog Miloša Maljevića. Dobro. Koga je dalje, vidjet ćemo kako će taj dalje da radi. Pa ovo su vrlo uznemirujući podaci. Ovde se radi o otvorenim kriminalnim radnjama, čak ne ni zakulisnim, veoma lako dokazivim. Dokumentacija je ta koja će veoma lako i brzo da odgovori da li je to tačno ili nije. Postoji ugovor koji dokazuje to? Postoji naravno ugovor, pa ja ovde imam dva dokumenta do kojih sam došao. Jedno je rešenje Agencije za privredne registre. Tokom februara 2016. godine promenjen je direktor, gospodin Milisav Perunović, i stavljen je direktor, gospodin Željko Babić. Februara 2016. Objavljeno je da je oktobra 2016. mesec dana pre otvaranja stečaja, taj gospodin Željko Babić za ovih 6.000 eura, znači, da kažemo, maltene besplatno, mesečno dao u zakup ceo hotel i vilu sa 900 ležajeva. Neverovatno. A onda drugi dokumentac kaže, nakon otvaranja stečaja, uvek svaki stečajni upravnik radi izveštaj o ekonomsko-finansijskom položaju stečajnog dužnika, a to je dokumentat koji poveriocima na prvom poverilačkom ročištu treba da ukaže na stanje imovine, stanje obaveza i viđenje stečajnog upravnika, da li ima mesta za reorganizaciju ili je povoljniji bankrot. A poverioci onda odlučuju za sad sa 70% ukupnih potraživanja, a u nacrtu izmena zakona bit će 50, bar je tako dato, što je i dobro, da mogu da izglasaju bankrotstvo i da ubrzaju stečajni postupak ukoliko poverioci ne žele da idu putem reorganizacije. I to kaže da je u tom izveštaju na 9. strani. Vila EDB izdata firmi Blue Sky Company, a turistički centar kompleks Budva, hotel park i vila park firmi B&B Group za 0 dinara. Verovatno da u tom trenutku stečajni upravnik nije imao sve podatke, jer je objavljeno da je 6.000 eura. Za 0 eura, 0 dinara izdato. Komentar, kaže, pravni prethodnik stečajnog dužnika zaključio je dana, evo konkretizacija ovoga što je objavljeno, 28. oktobra 2016. ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji broj 827/2 sa privrednim društvom Blue Sky Company deo Podgorica i ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji broj 827, znači to je jedan za drugim, sa privrednim društvom B&B Group deo Beograd. Koliko su neke kratke provere vršene,
Radi se o povezanim firmama i povezanim osnivačima. Na koji način? Ova dva preduzeća, a ova firma BNB Group je prekrštena, promenjen je osnivač, nije jedan nego drugi, ali u rodbinskoj su vezi i sad je Big and Blue Group, deo Beograda. Aha, to je turistička agencija Big Blue, jel? Ako govorimo o tome. I predmet navedenih ugovora je poslovno-tehnička saradnja ugovornih strana u upravljanju objektima i opremom nad predmetnim nepokretnostima. Za 6.000 eura mesečno. Čekajte, ja sad vas pitam, ajmo prosto matematikom. 6.000 evra mesečno je zakup. 900 ležajeva ima. Znači, ako bi se jedan ležaj izdavao za 7 evra dnevno, znači, to bi bilo 6.300 evra. Što znači za, ako bi bilo svih 900 ležajeva izdato u jednom danu. Što znači za jedan dan bi bila isplaćena zakupnina. Samo od toga, ali nije ležaj jedino, nego je i hrana i piće i raznorazne druge usluge i ko zna šta sve još hotel može da naplati kao uslugu od svojih gostiju. Znači, mesečni zakup je u visini dnevnog zakupa. Taj ko je izdao, briga me kako se zove, je napravio kriminal ako je izdao za 6.000 eura mesečno hotel park u Budvi sa 900 ležajeva. I svi oni koji su u tome učestvovali, su učestvovali u kriminalu i svi oni koji su znali za to, nisu prijavili, su isto učesnici u kriminalu. Znači, faktički... Na veliku štetu državne imovine. Dobro, da pojasnimo sad. Ko je izdao u zakup hotel u Budvi? Da li je to agencija licenziranih stečajnih upravnika? Ko je izdao u zakup to? Izdao je prethodnik, kaže pravni prethodnik, a to je bivši direktor, ovaj ne znam kako beše, da li gospodin Željko Babić je izdao mesec dana pre otvaranja stečaja, a onda, kako je objavljeno, došlo je do otvaranja stečajnog postupka nakon mesec dana, znači to je pred samo otvaranje stečaja, gde je Agencija za licenciranje postavila poverenika, gospodina Miloša Borovčina. Kome se to nije dopalo, ali tako? Koji to nije hteo da radi, nije hteo po toj ceni, neće čovjek da prlja ruke, neće da uništava državnu imovinu radi stavljanja u privatne džepove. I naravno smenjen od agencije za licenciranje i stavljen drugo lice koje ako hoće da ostane na tom mestu mora to da radi. I to je sad veoma lako dokazivo. Na koji način? Tu je veoma lako da tužilaštvo kad pokrene postupak, da se veštačenjem utvrdi. Prvo pregledom dokumentacije, da li je ovo sve tačno, da se pribavi sva dokumentacija, a tačno je sigurno. Da se utvrdi na tom mestu koliki je normalan mesečni zakup. Svaki veštak, ne treba veštak. Šta bi trebalo uraditi da se ustanovi visina štete? Idite u bilo koju agenciju. Da bi se znalo koliko je budžet oštećen. Sad ću da vam kažem. Bilo koja agencija za nekretnine u Budvi će da vam kaže u evro koliko to vredi. A kamoli sudski veštak za nepokretnosti. A sad imamo i novu profesiju, posrednik u prometu nekretnina. Sa licencom Ministarstva trgovine. Evo recimo ja sam, nije bitno. Evo ja bih mogao promeniti, ali neću, naravno, nego će neko drugi, da se tačno proceni koliko košta mesečni zakup da država ne bude oštećena, a da se da prostora da bilo koja firma privatna ili bilo koja druga ima mesta da zaradi nekih 5 do 10% što je normalno u svetu, ali ne 200% i 500% i 1000% i ko zna koliko, 1000000%. A ko onda krivično odgovara za to? Da li je to i taj stečajni upravnik koji je nastavio sa tim procesom, da li je to direktorka Agencije za licenciranje stečajnih upravnika? Ko odgovara? Kriv je onaj prethodnik koji je zaključio ugovor i kriv je onaj u Agenciji za licenciranje koji insistira, a to je vjerojatno Danijela Vazura, koja insistira na nastavku tog ugovora, a ne želi da ga promeni ili raskine. Danom otvaranja stečajnog postupka, stečajni upravnik, bilo koji, bez obzira što je ovde agencija za licenciranje, vrši analizu započetih poslova. Ovo je započeti posao. Namerno pred samo otvaranje stečaja. Direktorka bi morala da... I raskida ili nastavlja započete ugovore. Znači, meni ovo da dođu ruke i verujem najveća većina svih stečajnih upravnika u Srbiji, momentalno raskidam ugovor. Neću da razmišljamo o ovoj ceni. Da razmišljamo o tome. Raskidamo ugovor i dajemo oglas, pošto je to velika vrednost, da je mala po vredu, nađete nekog pa izdate, ali pošto je velika vrednost, date oglas u novinama i izvolite, firme, biznismeni, izvolite da zakupite hotel, park i vilu, da zaradite neki dinar, a ne svaki dinar.
A država da bude zakinuta za sve te pare? Moram da vas pitam, ima li nekih pozitivnih primjera? Sad govorimo o negativnim primjerima. Ima li pozitivnih primjera? Evo, spomenuli smo to, gospodin Boročanin je odustao od tog slučaja. Navedite mi jedan primjer kako bi stečajni upravnik trebalo da radi. Pa ima koliko hoćete, ali evo, da ne idemo... Evo, jedan mi navedite, pa ćemo preći na ostale slučajeve. Evo, da ne idemo daleko. Da ne idemo daleko. Ovdje je Miloš Boročanin, evo ja ću dan primjer Mirka Boročanina. Nadam se da to što sam ih ja pohvalio neće da im bude minus u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, jer su izuzetno čestiti ljudi i stručni u obavljanju poslova stečajnih postupaka, tako da ovo što sam rekao i što ću da kažem neće da im donese negativnu reklamu u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. Gospodin Mirko Boročanin je jedna izuzetna ličnost koja je dugo u privrednom životu ovog grada i naše zemlje i jedan iskusan i stručan stečajni upravnik, cenjen od skoro svih struktura. I imao je jedan primer koji mi je ispričao. Prodavao je neku imovinu u određenom stečajnom postupku i dobio je dve pisane ponude za pečaćenje. Naravno, kada je to otvorio pred komisijom za otvaranje ponuda i pred članovima odbora poverilaca, jedna ponuda je glasila na 1.000.000 € za kupovinu određene imovine, a druga ponuda drugog potencijalnog kupca je glasila na 1.400.000 €. Ne treba čovjek baš da bude ni mnogo normalan da zaključi da je bolja ponuda 1.400.000 €. Međutim, odbor poverilaca je preporučio i snažno insistirao kod stečajnog upravnika da se prihvati ponuda od 1.000.000 € sa nekim smešnim obrazloženjem. Da će brže da se završi stečajni postupak, da nešto bez veze tamo su naveli, gde se čovek zgranuo, da li je moguće i šta je uradio, pametno je uradio, sazvao skupštinu, skupština smeni odbor poverilaca, stavi druge, jer je očigledno da su pojedini članovi odbora poverilaca povezani finansijski ko zna kako sa potencijalnim kupcem koji je dao manju ponudu. I to je na štetu svih drugih kupaca, ne kupaca nego poverilaca. Na štetu i započne novi postupak prodaje i proda imovinu za preko 2.000.000 €. Alal mu vera. Napravio je poveriocima preko 1.000.000 € viška u odnosu na prvu prodaju i naravno da će i njemu da bude malo veća nagrada. E, tako treba da radi svaki stečajni upravnik u Srbiji. Dobro. Ima još sličnih neobjavljenih slučajeva kao što je slučaj hotela Parko Budvi. Jedan od takvih je, rekli ste mi, fontana iz Vrnjačke banje. O čemu se to radi? Pa i to je objavljeno u medijima. I to je objavljeno u medijima. Kompleks HTP fontana podrazumeva vredne hotele, Zvezda fontana, kultnu kafeteriju Švajcarija u centru Vrnjačke banje. Ja nemam ništa protiv kupaca, odmah da se to zna, kada budem sve ovo pričao. Psihologija kupca je da nešto što vredi 1.000 € kupi za 1 €. Dobro. Kakav slučaj? Meni i vama da neko ponudi automobil koji košta 10.000 € za 100 €, mi se izvinjavamo gledalcima, prekidemo emisiju i trčimo da kupimo taj auto. Normalna stvar. Tako da nemam ništa protiv kupaca, ali imam protiv prodavaca koji daju nisku cenu početnu za prodaju imovine. Naime, tu je konzorcijum fizičkih lica još 2005. godine kupio HTP fontanu iz Vrnjačke banje. Međutim, pokrenuta je tu parnica i taj konzorcijum pravosnažnom presudom suda i potvrdi da je većinski vlasnik te firme. Zbog ignorisanja te pravosnažne sudske presude, negde u nečijoj fioci, nema je nigde, taj konzorcijum je protiv Danijele Vazure podneo krivičnu prijavu. Jer je umeđu vremenu, marta meseca, znači pre mesec dana, prodat hotel Zvezda i prodata kafeterija Švajcarija za određenu vrednost, verovatno ispod cene. Sad, pazite, kad kažemo verovatno ispod cene, prodat je po ceni koja je objavljena. Svaki kupac koji da objavljenu cenu, on je odličan kupac. Samo je pitanje zašto se objavi mala cena. To je uvek pravo pitanje. I vidjet ćemo ishod te krivične prijave. Priprema se i prodaja hotela Fontana. Ali ništa, Agencija za licenciranje gazi, ne haje.
Pišu im krivične prijeve na sve strane, malverzacije, zloupotrebe, ali ništa. Oni rade kako rade i tu nema nikakvih promjena, niti će biti dok ne bude jednog dana sazrela kritična masa javnog mnjenja, posle čega će vlada morati da ukine Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika. Ili će da bude povezana sa Agencijom za licenciranje i raznoraznim malverzacijama. Tako će građani da pomisle i to više niko neće moći da opovrgne. Kakav je problem u slučaju Branko Gleđa iz Zrenjanina? To je jedan zanimljiv slučaj. To je valjda jedino društveno preduzeće poljoprivredno. Jedino društveno preduzeće iz okoline Zrenjanina, koje se upinjalo još od 2003. godine da se privatizuje. Nikada nije dobilo saglasnost vlade. Koliko zemlje ima to? Ima mnogo zemlja, ne znam koliko hektara, ali ogromne posede imaju i što tajkuni vole, kad se kaže zemlja u komadu. Mnogo hektara na jednom mestu. Nije isto kad vi imate 100 hektara na 100 mesta po hektar. I kad imate na dva mesta po 50 hektara. I kupite jeftino tu zemlju, vi ste veleposednik i vaši sinovi i unučići i redom svi niz brdo još 200 godina. Vi ste veleposednik i ta će zemlja možda jednog dana da hrani celu Evropu. Ljudi su se upinjali da zaštite svoja radna mesta, da ne odu u bankrotstvo. Dospali su, kao i svi u Srbiji, u finansijske teškoće i dostavili su kome, pošto su društveno preduzeće, Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, bez nje se ne može ništa, unapred pripremljeni plan reorganizacije. Dobro. Zamislite šta odgovara Agencija za licenciranje. Da čovek ne veruje. Kažu na dve strane. Odbija se davanje saglasnosti društvu DP Branko Gleđa iz Zrenjanina povodom podnetog zahteva za davanje saglasnosti na korigovani unapred pripremljeni sa određenim podacima, da ne navodimo. I kaže u obrazloženju. U prilog gore navedenim ističemo i činjenicu da korigovanim unapred pripremljenim planom reorganizacije podnosioci ne obezbeđuju povoljnije namirenje poveriocima u odnosu na bankrotstvo. Te shodno članu odredbi nekog člana kažu imovina u iznosu od 217 miliona dinara vrednosti tog društvenog poljoprivrednog preduzeća, prema poveriocima i obavezama u iznosu od 11 miliona i 200 hiljada. 217 miliona prema 11 miliona. Te ne prihvataju plan reorganizacije i traže bankrotstvo. Samo da pojasnimo, šta je 217 miliona, šta je 11 miliona? Da pojasnimo. 217 miliona je vrednost imovine društvenog poljoprivrednog preduzeća Branko Gleđa iz okoline Zrenjanina. Dobro, 11 miliona je? Su obaveze tog preduzeća prema svojim poveriocima. Tu je više nego jasno da je bilo kakav plan reorganizacije veoma potreban, izvodljiv, da je to objektivna situacija. Znači, praktično više od 200 miliona, kao što je slučaj recimo bio sa BIP-om, samo što je ovde drastičnija razlika. Više od 200 miliona će ostati firmi i radnici neće da odu u bankrotstvo i da dobiju otkaz, nego će da nastave da rade, da izdržavaju sebe i svoje porodice. I vi sad kažete da je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika odbila plan za reorganizaciju i traži bankrotstvo firme. Pa to je već se desilo verovatno. Otišla je firma u bankrotstvo, radnici otkaz, kraj. A Agencija za licenciranje stavlja ruku na ko zna koliko hiljada hektara lepe zemlje u Vojvodini. Gde će da bude prodato ovome, onome, već to će da odluči Danijela Vazura. Kome i za koju cenu. Kad je stigao taj odgovor? Kad je to bilo? Pa to je agencija uradila februara 2016. Bojim se da je to već u toku postupak prodaje toga. Bojim se da je u toku postupak. Dobro, ispratit ćemo, vidjet ćemo baš. I sada vam kažem nešto. Sada vam kažem nešto. Šta znači što premijer i predsjednik gospodin Vučić trči po Srbiji i otvara radna mesta? Evo, ja javno pitam. Šta to znači što vidim da je nasmejan na televiziji, srećan i zadovoljan što je uspeo da otvori neko radno mesto, kad Danijela Vazura tera ljude na ulicu i gasi radna mesta, ukida? Šta sad to njemu znači? Kad Srbija, evo, sad će u ovoj emisiji da čuje kako njegov jedan od važnijih saradnika u Srbiji, jer drži preko nekoliko milijardi eura u svojim šakama ili pod svojom kontrolom, ukida radna mesta gde god može.
Zašto nije u BIP-u? Plan reorganizacije. Zašto nije ovde? Znate koji je broj radnika koji je otišao na ulicu zbog Danijele Vazure? Koliko? Pa veliki broj, ali neka sama agencija kaže gde je mogao da bude plan reorganizacije, a agencija nije dala, nego traži bankrotstvo i kraj. Ti radnici su na ulici. Pa to su hiljade radnika, puta porodica, ko zna koliko, to je možda stotine hiljada u Srbiji. Direktno ugrožen životni standard stanovništva. I sad dok prvi čovek u Srbiji radi na tome da otvori radna mesta, po meni ovo je drugi čovek, jer drži više milijardi eura. On ima veću vlast od svakog ministra. O kome pričate? Danijela Vazura ima veću vlast od svakog ministra. Šta je ministar prema njoj? Ništa. Dajte jednom BIP, dajte joj Branko Gleđa, dajte još stotine ovakvih firmi da drži milijarde eura i da raspolaže kome će da u zakup, kome će da prodaje po kojoj ceni, pa ko ima veću vlast onda? Šta je ministar? Ništa. Šta može ministar Knežević? Ništa. Sve prolazi pored njega. Ne meša se ni u šta. U stečaju. Sve vodi Agencija za licenciranje stečajnih postupaka. Čovjek ima neke probleme, pritvaran, jednom smenjen, neće da dozvoli ponovo da bude smenjen jer to bi mu bio kraj karijere. Pustit će sve i svašta, nažalost. Mislite da kad bi se umešao u celu ovu priču, da bi možda posljedica bila njegova smena? Zato što su ti pojedinci, to hoćete kažete, jači i od ministra i od bilo koga? Gospodina Kneževića ne poznajem lično. Sem od premijera možda. Ne poznajem ga lično. Mislim da smo jedan put pričali telefonom. I ovo što na ovom seminaru, na javno ovoj prezentaciji, minus 2-3. Deluje mi toliko prijatno i razumno, samo treba, i znam da ima znanja, da lupi rukom o sto i da zavede red. Da zavede red ovde, a ne da pušta Danijelu Vazuru da ona vršlja, da se on ne meša u to. Da li mu je to neko rekao tako da radi ili on to sam, to sad ja ne znam. Dobro, imate li još neki primjer koji biste istakli vezano za... To može do ujutru, ali ja evo bar još jedan. Koji? Evo primjer Jugoeksporta, da ne idemo daleko, evo Kolarčeva blizu. Dobro. Stečena upravnica naša koleginica Mira Štavljanin. Centar Beograda, jel? Naravno, centra Beograda. Dobro. Centra Beograda. Kad spustite šestar u državu, centar padne na Terazije. Slaviju i Knez Mihajlovu. Dobro. Gde Kolarčeva? Znači, naša koleginica Mira Štavljanin je 9 godina bilo u Jugoeksportu stečajni upravnik, što stečajni upravnik, što poverenik posle Agencije za licenciranje stečajnih upravnika i mnogo, mnogo imovine je prodala, boga mi, za velike pare. Znači, pošteno to odradila. Pa recimo, u Knez Mihajlovoj 10 prodala je jedan poslovni prostor, lokal, od 222 kvadrata za preko 8,5 miliona eura. Alali joj vera. Jeste Knez Mihajlova, ali, brate, da izvuče 8,5 miliona eura, svaka je čast. Pred prodaju 5.500 kvadrata na 100 metara odatle u Kolarčevoj je smenjena od Danijele Vazure i postavljena je, ja ne znam kako beše ime, neka drugarica Andrijane Živanović, kako ste vi objavili, za poverenika koja ona u stilu položila prekjuče, a danas dobila Jugoeksport. To je način rada Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, dobila da pravi dokumentaciju da se to proda. I uporedite sami. Prodato je 5.500 kvadrata sa parking prostorom kod doma JNA preko puta tu. 5 ari parkinga, garažnog prostora, što je isto strahovito velika vrednost. Sve u tome za manje nego lokalčić u Knez Mihajlovoj. Ono je bilo 8,5 miliona eura, a ovo je sada 7 miliona i 300 hiljada eura. Čekaj, vi hoćete meni da kažete da je 5,5 hiljada kvadrata prodato za, na primjer, 7,5 miliona eura, a 222 kvadrata prodato za 8,5 miliona eura? I još manje. Znači, upravo to je još manje. Nije 7,5, nego 7,300. 5,5 hiljada kvadrata plus parking? Plus, od na 5 ari, nije to parking da stanu 2 auta. Nego 5 ari placa kod onda doma JNA. Ko je to prodao? Ko je kupac? Pa kupac je, ne znam, neki gospodin Matijević, svaka njemu čast. Uspeo da kupi i treba da ima i pare. Svaka mu čast. E sad vidite, taj prostor je etažiran. Što znači? Znači, kako pravi, pametan, dobronameran stečajni upravnik treba da izvede tu prodaju? Treba etažirani prostor od 5.500 kvadrata da da u posebnu prodaju.
Mislite svaki... Svaki posebno. Pa, nemaju u Srbiji mnogi 7 miliona 300.000 eura, to je u redu. Nemaju. Ali možda imaju 2 ili 3. Možda imaju 5. Pa bi svaki taj prostor mogao da se proda od 3 do 5 miliona eura za čas posla. Svako bi kupio 1000 kvadrata za 3-4 miliona eura, ako ih ima, ako je uopšte neki biznismen, da ima 1000 kvadrata u Kolarčevoj, da razvije biznis, da brzo to isplati i da napreduje ceo život i njegova pokolenja 200 godina iza njega. Ima više kupaca u Srbiji koji imaju po 3 miliona, ali možda mali broj koji ima 7 miliona i 300. E, pronađen je takav da ne bi ovi drugi mogli da se umešaju. I to je na štetu države, po mojoj proceni, da uzmemo najguru moguću situaciju. Da svaki sprat vredi 3 miliona puta 5, 15, manje 7 i 300, 7, 8 miliona evra u najgoroj situaciji, a ja kad bi to prodavao, ja bi to izvukao preko 20 miliona ko ništa. Tvrdite? Tvrdim. Tvrdim. Svaki prostor etažiran u javnim knjigama, u listu nepokretnosti, etažirani prostor, 1000 kvadrata u Kolarčevoj, pored Knez Mihajlove, pored Terazija. Na takvo mesto, 1000 kvadrata. Je li neko pokrenuo pitanje te prodaje? Pa niko ništa, jer to je kao javna prodaja, znate. U stečaju je javna prodaja zaštićena. Tu niko ništa više nema šta ni da pita. To je javna prodaja. Ali nađite mi vi kupca koji baš ima 7,5 miliona, 8,5 miliona evra. E, ali zato nije smelo da dođe do ovakve prodaje, nego je trebalo etažirati prostor i prodavati pojedinačno. Pa vi navedite u jednom oglasu. Prodaje se 5 celina. Prvi sprat toliko, drugi sprat toliko, pa zna se. Jedan od drugog malo skuplji. Zašto može se upotrebiti taj prostor? Za kancelarije? Može za bilo šta? Tako? Mali je spisak zašta ne može. Za sve živo. I za pravljenje hotela, kao što će i sada pravi gospodin Matijević, i to je lepo što. To je lepo da imamo takvog čoveka, sposobno, koji ima toliko para za radio, koji će da uloži u jednu lepu stvar, čujem da će da bude hotel odlično. Beograd, koliko god da je veliki i koliko god da ima turista, ima manjak hotela. I to je dobro. Ali nije dobro da je agencija za licenciranje na ovaj način, po mom proračunu, oštetila državni budžet da bi nekom licu dala mogućnost da zarađuje pare. Dobro, bližimo se kraju emisije. Objavili smo niz malverzacije agencije za licenciranje stečajnih upravnika, direktorke. Javno apelovali da je u državnom interesu da dođe do smene Danijele Vazor, odnosno da se ceo taj sistem promeni. Imate li naznaka da bi ona mogla da bude smenjena i što je još važnije, čini mi se, da bi agencija za licenciranje stečajnih upravnika mogla da bude ukinuta? Pa dobro, nije rešenje smeniti Danijelu Vazor i staviti u nekog drugog, jer za 3 meseca ponovo radi bioskop, bit će sve isto. Svaki živi čovjek dođe posle 3, 4, 5 milijardi eura, ima komšije, prijatelje, tajkune, nekog iz vlasti, levo, desno, hoće nekome da pomogne, da učini, pa makar i sebi da ne stavi pare u džep, pomoći će drugima da stave i ući će polako levo, desno u nešto što nije dobro. Pa dobro, ali govorili smo o Vladiki Nikolaju koji kaže da postoje ljudi koji imaju i obraz. Ne mora da znači da bi svako ko bi došao na čelo te agencije bio ono što o čemu vi govorite. E pa neka vlada nađe takvog, ajde da je vidim. Ajde da vidim vladu da nađe takvog čoveka. Evo, javno prozivam vladu Republike Srbije da nađe čoveka koji neće da pravi kriminala da bude na čelu agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Evo, posle pola godine ja ću lično da mu nađem neku malverzaciju. Jer je to takav sistem. Treba sistemski rešiti, kako kaže vladino telo, Savet za borbu protiv korupcije, ukinuti agenciju i kraj. I nema malverzacija, nema korupcije, nema takvih stvari. E sad, znate šta? Ja moram i to da kažem na kraju. Pola godine je prošlo od kad vi objavljate malverzacije raznorazne, pa i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Ima nekih pomaka i ja vam na tome čestitam. Vi ste prvi, da kažem skoro jedini, još mali broj medija radi na ovu temu. Pokrenuli ste ovu stvar i ima pozitivnih pomaka, ali čini mi se nedovoljno. Vlada se za sada ne oglašava. Ali znate kako vlada to otprilike posmatra i razmišlja? Pogleda ujutro kroz prozor, na pučinu, more mirno. Neće to da rešava danas, to će sutra. Kad počne da mu gori.
lepo vreme, fino, baš ga briga, neće. A ne zna da se dogodio zemljotres i da je tsunami krenuo. A kad jednog dana ustane i pogleda kroz prozor, neće više moći da uradi ništa, evo ga tsunami pred njegovim vratima. Pa ja apelujem na predsednika i premijera Vučića hitno ovo da reši, jer već za kratko vreme neće moći da objasni da nije u vezi sa Danijelom Lazarom. A iz dana u dan će se pojavljivati nove i nove i nove i nove malverzacije. I to tvrdite? Pa evo, vidjet ćete. Dobro, pratit ćemo. Da li vam neko, i to moram vas pitam, da li vam neko preti zbog vaših komentara u vezi zloupotrebe, u vezi malverzacija u stečajnim postupcima? Pa nemam za sada direktne pretnje, jer oni znaju kako bi se proveli posle toga, ti koji bi pokušali, ali imam iz dva izvora iz Agencije za licenciranje, dva ozbiljne izvora u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, nisu tamo svi loši. Imam mnogo dobri kadrova u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, da se razumemo, i supervizora i ostalih. Dakle, javljeno mi je da je Danijela Vazura insistirala kod supervizora Jelene Todić i kod predsednika disciplinske komisije gospodina Čedomira Stojkovića, koga je krajem februara postavila ponovo za predsednika disciplinske komisije, znači lepo radio, ima zasluge u BIP-u, lepo su fino oterali BIP-u stečaj zajedno i sad ima te i možda neke druge privilegije, pa ga je ponovo postavila za predsednika disciplinske komisije, što je retko bilo u agenciji da se ponavlja da neko bude predsednik disciplinske, obično se to menjalo, da kako znaju pokrenu disciplinski postupak i meni oduzmu licencu. A da je Jelena Todić odgovorila, pa deću njemu, probala sam godinu dana, ništa nisam mogla da nađem. Naime, meni su bile dostavljene naručene pritužbe od nekih lica u nekim stečajnim postupcima, naručene pritužbe da se protiv mene pokrene disciplinski postupak. Jelena Todić godinu dana ispitivala. Ispitivala i valjda se i njoj više to smučilo i posle godinu dana napiše nema nepravilnosti. Poslao sam je pa sigurno 2-3 hiljade strana dokumentacije. Izvolite sve, dođite, gledajte. I sad se ponovo postavlja to pitanje i hoće da vam oduzme licencu, ono čega... Pa evo, doći ću u kontrolu vrlo uskoro, počeće da gledaju levo, desno, ali ja stvarno ne uzimam veliki broj stečajnih postupaka, imam nekoliko stečajnih postupaka. Meni je to dovoljno. Meni je to dovoljno da radim rasterećeno, da pazim na zakon, da pazim na poverioce, da uradim sve kako treba, da prodaje budu potpuno transparentne, zaštićene i na kraju su svi zadovoljni i desi mi se da me odbor poverilaca čak i nagradi za dobar rad, što je retko u Srbiji. I Jelena Todić, da kažem, u neku ruku i svaka čast, što se pošteno je postupila i rekla da nema nepravilnosti. Mogu li da napiše neku glupost pa da vuče godinu, dve, tri disciplinski postupak i da se opravda kod Danijele Vazure. A i njen prethodnik koji je meni bio supervizor, gospodin Duško Pantić, i njemu svaka čast. Jer je trpeo težak pritisak od bivše direktorke Ivane Matić da mi nađe kako zna bilo šta. Istraživao 4-5 meseci, na kraju napisao nema nepravilnosti. Čovek i smenila ga istog dana i postavila Jelenu Todić. Jelena Todić navalila isto, rekao sam, godinu dana. Nisu uspjeli. A da vam kažem još i ovo. Ja ću da završim ovih par stečajnih postupaka i ja više ne nameravam da se bavim ovom oblašću. Zašto? Pa zato što je to toliko stresno, a meni taj prihod ne utiče na život. Ja sam i sudski veštak, i medijator, i agent za nekretnine, i ovlašćeni računovođa, revizor, da ne nabrajam dalje. Biću vjerojatno i procenitelj. Imam ja šta i drugo da radim bez nekih stresova. Dobro, ali se borim za ovu profesiju. Za ispravnu stvar. Cilj je da se borim za profesiju, da se zaštiti profesiju, da se smanji korupciju u ovoj zemlji. Dobro, kao što kažu i Evropska unija i Savjet za borbu protiv korupcije. Ne kaže to samo ja. Šta bi onda posle svega, evo, posle ovog našeg večerašnjeg razgovora bio zaključak? Možda, evo, još jedna u nizu poruka nadležnim institucijama, nadležnim organima. Pa, zaključak je da se iz dana u dan je sve više očigledno da se određena interesna kriminalna grupa infiltrirala u sam vrh ove vlasti i stavila imovinu velikih državnih firmi ogromne vrednosti pod svoju kontrolu radi prelivanja velikog državnog kapitala u privatne džepove. Potpuno se slažem sa akcijom vaše televizije i pridružujem, kao što vidite, toj akciji i čudim se da drugi mediji ne krenu da rade po tom pitanju. I nadam se,
Ovo je još jedan apel Vlade Republike Srbije da uredi ovu oblast dok, neću da kažem, ne bude kasno, nego dok se ne naprave još veće štete i posljedice po naše građanstvo, jer ova oblast treba da bude na korist svih građana, a ne na korist određene interesne grupe. I eto, ostaje mi da se nadamo da svi, da će doći do promjena u ovoj, pa i u drugim oblastima, na dobrobit naših građana. Gospodine Petroviću, evo, uz nadu da ovo nije Sizifov posao koji radimo i da je uz nas i uz Kurir još neko će nam se priključiti. Hvala vam puno što ste bili gost naše televizije. Hvala vam na pozivu i čestitam vama, vašoj televiziji, vašim gledocima i našim građanima Vaskršnji praznik. Poštovani gledalci, gledali ste Razotkrivanje. Ostanite i dalje uz Televiziju Naša. Prijatno noći.